dan svima. Da. Pa zato šta, nekako sve vreme, od kad smo još počeli da se pripremamo za ovu seriju i kad smo počeli da pričamo o tome šta bi trebalo u ovoj seriji, otvorilo se zapravo to glavno pitanje, ali šta je to punk? Ali ne kao naša serija, nego prvenstveno šta je to nama lično punk. Može da to sad zvuči malo tako filozofski, ali to je neko pitanje o kome, evo, razmišljamo intenzivno. Ja makar, evo, poslednjih godina nešto da, koliko smo se ispremali za ovu seriju, pa onda tokom snimanja, i evo, ostalo mi je to pitanje bez tačnog odgovora i sve do danas, jer zapravo je jedna čudna stvar, evo, kad se rodite, zapravo svi vas pripremaju za uspon, a nikom ne pričaš šta kad padneš i kako te pad izgleda i šta nakon toga. I zapravo, ajde nekako, očigledno je to dosta inspirativna i uzbudljiva tema, mnogi su se ljudi bavili na različite načine. Tako, postoje to, ajde, kad padneš, ustani, otresi prašinu, nastavi dalje, mislim. Šta sa tim? Šta dalje? Ko smo mi posle tog pada? Ko smo mi dok pada? To su sve neke nepoznanice kojima smo mi pokušali da se bavimo i što zapravo i jeste bila jedna zamka rada na ovoj predstavi, da ono trud kad smo izabrali da pričamo o tome, zapravo nismo mogli da ostanemo distancirani, jer zaista nismo mogli da ostanemo distancirani i nekako taj proces je prvenstveno krenuo to da se upišu te sve stvari u sam scenar, što znači da je zahtevalo od nas da nekako sebe na jedan čudan način tu otkopčamo, da nekako te svoje sumnje, nesigurnosti, iskustva s nekim padovima stavimo u to unutra i da otvorimo tu jednu temu koja je onako teško o njoj pričati, zato što nikad ne postoji univerzalno kako, šta je pad, šta znači pad, kako izgleda taj pad. On je nepoznanica i zbog toga nas plaši, to je kao mrak, kao dete mrak. Ono se ne plaši to što nema svetla, što ne zna šta je to. E tako svi mi, svako od nas. Mi ne znamo šta je pad. I nekako samo možemo da slušamo šta bi to moglo da bude i kako bi moglo da bude. Uglavnom, o tome ne razmišljamo. E, kad smo mi počeli da radimo i da pravimo tu strukturu te serije koja nije klasično dramatuški napisan, koji ima jednu višesložnu strukturu koja nekako prati i tu borbu da ne padneš, nego da nekako zadržiš te neki život kojom si se koliko toliko snašao, je tvoj, poznat ti. Da se pitaš da li je ono čudno pitanje, ili dno pomično, da li ono kad lupi, to je dno, ili ima još dalje, ili može još dalje. E, to su sve neke stvari koje su stvarno zahtevali prvenstveno neverovatnu prisnost tokom pripreme našu. Da bi prosto mogli da počnemo da pričamo na taj način, u tom stvarima da je otvoreno bez rukavica. Da bi smo mogli da nekako razumemo o čemu zapravo želimo da pričamo, način na koji želimo da pričamo o toj temi i kako uopšte toj temi prići. A ne pogubiti smo se na tome, opet ponavljamo, to nije samo jedna šina. To nosi mnogo toga. I tako, to smo pokušali da nekako unesemo i u ovu našu seriju, da nekako paralelno idu tokovi, da mi gledamo i borbu i možda na jednom polju gde je uspeh da se zadržiš. Ali šta to znači u odnosu na ovo kad sve je pak? Tako da, eto, ovo je bio jedan ukratki odgovor. Šta je pac u mene, tako da ja se ujavljam, hvala. Evo, ovo nekada sam i na to pitanje delimično odgovorio, da suštinski ulazak u ovaj proces je značio jedno otvaranje pitanja koje niko od nas ne voli njima da se bavi, pa ni ja. Prvenstveno zato što ne znam šta znači pad i gde ćemo mi da znamo, gde ćemo da padnemo, vidimo smo sebi. Tako i ja mislim. Tako da nekako glumački, što se samo glumačko posle tiče, ovde kao jeste to kao zanimljivo igrati glumice, da, jeste. Možda iz nekog tehničkog ugla je to bilo olakšavajuće, u smislu što razumem donekle taj posao kako funkcioniše, bavim se tim poslom, a možda nisam mogu da se raspitam kao da igram, ne znam, nekog hirurga, kako to sad ide, proces u sali, ali prosto sve drugo je nekako moralo da bude novo, moralo da nekada mene
to je sad opet rogobatno reći, ali da, mene kao glumca da probam da negdje sklonim, poništim da bi mogao da napravim neku drugu ličnost, ali to je proces kreiranja tih likova koje mi igramo, kada ih igramo. Mi prosto nekako zloupotrebljavate sebe, zloupotrebljavate svoje iskustvo, igrate se sa svojim slabostima, svojim frustracijama, svojim emocijama, svojim željama, svojim tajnama i nekako od toga pravite kao neki alhemičar, neke formule koje onda dajete ljudima i imate jedan fenomenalan štit koji kaže ovo nisam ja, ovo je lik. Mislim, gdje je ta granica, koliko sam ja, koliko je lik i šta to znači, šta je lik. Mislim, da li te lik funkcioniše bez svega onoga što sam ja, je pitan. Tako da, eto, glumački, još jedan kratak odgovor. Poprilično jednostavno. Znate kako, ja sam se sa Žarkom nekoliko puta, zapravo dva puta čuo, jedan put smo pričali uživo, uglavnom to je bilo predstavljanja. Prvi put smo se čuli kada smo svi spremali da krenemo snimanje, on me nekako pozvao i kao stariji kolega imao potrebu da mi poželi sreću. Malo smo iskoristili to vreme da pričamo o glumačkom poslu i nekako ono što sam ja osetio, što meni bilo najbitnije, jeste to da mi on kaže to. Ja se osjećam da mi govori, ja ti verujem. I to je meni bilo dosta. Čuli smo se i posle toga što je on odgledao se, ja sam jako srećan onim što sam ja čuo, a šta sam čuo, neko ostavio između nas dvoje.